Dobro večer, moje ime je Igor Ćurčić. Družimo se do 22.30, a za to vreme proći ćemo kroz više tema, prateći geopolitička dešavanja. Kažem, krivi smo, naravno, krivi smo što smo živi, krivi smo za progon indijanaca, za smrt ljudi, jedno 30 miliona indijaca, dok smo ih držali pod okupacijom, ne Britanci, nego mi. Krivi smo za sve. I pošto smo već krivi, onda smo krivi, naravno, i što smo živi. To je otprilike negde siže onoga što jeste naša borba u tim međunarodnim, da kažem, institucijama. Ne smatram ih institucijama, jer je to zaista instrument za sprovođenje sile jačeg, prava jačeg. Međutim, naše je naravno da se borimo. Da bismo se borili, potrebno je da imamo i vladu, da nemamo taj neki međuprostor tehničke vlade, ne zna se šta je čija nadležnost i tako dalje. Dobili smo novu vladu, to je naravno sednica još uvek u toku, ali mogu slobodno da kažem da smo i novog mandatara i novu vladu izvanično dobili. Pričat ćemo naravno i o tome, to će biti naša prva tema, nešto kasnije malo i o geopolitici, o Rusiji, o Bajdenovoj kritici Netanjahua, tako da biće to jedan zanimljiv miks. Ali da krenemo sa prvom temom, odmah pošto predstavim svoje goste, kolege novinari Dejan Vukelić i Vlada Dinić, dobro veče, dobrodošli. Dobro veče. Imaćemo i Božu Spasića na Viber vezi, evo za koji minut, što se kaže, dok ga pozovemo, tako da bit će zanimljivo, ostanite naravno uz nas, imamo i dosta priloga, krećemo sa temom broj 1. Zapravo, pre nego što krenem ja, pre nego što krenu gosti, ja ću zamoliti režiju da odmah pustimo jedan VTR, jedan snimak koji možda najbolje opisuje stanje u Skupštini, stanje odnosa vlasti i opozicije, što se kaže, jedni u klin, drugi u ploču, zapravo ono što opozicije radi nekako nema mnogo političkog smisla, ali dobro, tu su da ometaju što neki kažu. Da pogledamo raspravu Ponoša i Jovanova, pa ćemo se naravno onda mi nadovezati. Kolege narodni poslanici, budući ministri, za početak želim da čestitam praznik rada onima koji su radili kad je trebalo. A evo mi danas radimo na praznik zato što SNS nije radio kad je trebalo. Na neradne dane, na državni praznik u vreme kad radan i organizovan svet proslavlja praznik sa svojim porodicama, mi smo ovde. Profesija narodni poslanik inače ne postoji, a i da postoji, ne podrazumeva se da radi neradnim danima. Zanimljivo je kad o 1. maju i o zaposlenima priča čovek koji je otpustio iz vojske 33.000 vojnika, oficira i podoficira, ostavi ih na ulici i njih i njihove porodice i sada nam priča o tome kako on brine o radnicima. Brinuo je tako što je dao svoj doprinos politici režima u kom je bio i kome je služio, a to je da 500.000 ljudi ostane na ulici. A on je dao svoj mali doprinos tako što je 33.000 ljudi iz vojske otpustio. Da nam priča o vojsci čovjek koji je rasformirao 63. padobransku i 72. brigadu. Da nam on priča o tome, on koji je te herojske brigade rasformirao, koji je između ostalog i tenkove T-72, artiljeriju, municiju i sve ostalo lažnim poslovima. Dakle, pravio je drugačiji raspored i smanjivao jedinice, fiktivno prikazivao višak naoružanja da bi to naoružanje posle prodavali na kilo, sekli tenkove i tako dalje. I on nam priča o tome kako vojska treba da izgleda. Dok su ljudi na ulicu bili, dok je porodice ostavljao bez hleba, dok je 33.000 ljudi krpilo kraj sa krajem zahvaljujući njegovoj odluci, on je sebi pribavio od vojske, i to na koji način? Stan od 91 kvadrat na Vračaru, i to tako što je vojska prvo morala da proda imovinu na Paliluli da bi mu kupila stan na Vračaru. A onda taj stan otkupio i sad pazite, na 480 rata, a mesečna rata 3600 dinara. Pa vi vidite, ljubav prema vojsci i ljubav prema državi. O tome kako se komandir voda dovede do načelnika generalštaba, nemam vremena da pričam, a i sramota me pred generalom Stuparom
i drugim ljudima koji su stvarno bili vojnici, koji su mi rekli prošli put da ne pričam ništa o karijeri gospodina, jer je to sramota i za njega i za sve one koji slušaju i za dom u kome se nalazimo. Hvala. Evo, to je bilo ukratko. Počeću sa vam, gospodine Diniću. Naravno, pitanje će biti za oba moja gosta. Govori se o tome da je ovo vlada kontinuiteta. Očekujete li, ima tu nekih novih lica, u principu nekih rotacija koje su možda očekivane ili manje očekivane? Sve u svemu, verujete li da će biti nekih značajnih pomeranja ili je ovo to što se kaže, bukvalno kontinuitet? Mislim da pomeranja neće da bude. A ove kozmetičke promene manje više. Meni je iznenađenje, recimo, ispadanje Danice Grujičić iz vlade. Primer radi. I povratak Lončara. Ali tu ima raznih bivših, pa bivši sadašnji, pa sadašnji bivši. Promešane su karte, ali politika će da bude, po mom razmišljenju, potpuno ista kao do sad. Jasno, evo, gospodine Vukeliću, da, nema Danice Grujičić koje je možda najzvučnije. Ali ona je bila nosilac liste, pazite. Da, ali bilo je neki, da kažem, pomalo disonantnih tonova. Imala je, čini mi se, i ona neke izjave koje su malo nagoveštavale da tu nisu baš savršeni odnosi. Imamo i određena pomeranja, imamo i dva nova lica, mislim, na dve nove ministarke koje široj javnosti nisu poznate. Pa to u svakoj vladi od 2012. godine uvek smo imali tako dva, tri neka nova lice. To su ljudi koji su pre svega stručnjaci, koji nisu bili politički eksponirani u nekom prethodnom periodu. Ali ono što je meni važno ovde jeste da je ovo definitivno vlada kontinuiteta i ovo je vlada suvereniteta, ja bih rekao, zato što prosto to je vlada koja je demantovala sve optužbe sa svih strana da je sastavlja neko drugi ko nije legitimni predstavnik građana Srbije. Naprimer, da su je, da kažem, sastavljali neki strani ambasadori sa Zapada, u njoj sasvim sigurno ne bi bilo Aleksandra Vulina i Nenada Popovića. Da su je pak sastavljali, ne znam, neko sa istoka, pošto i ovde optužuju naše rukovodstvo da su Putinov proksi, da su Putinove marionete, sasvim sigurno ne bi bilo Marka Đurića, koji je kao bivši ambasador u Vašingtonu unapredio odnose Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, možda više od bilo kog diplomata u ovom veku. Tako da iz svega toga se vidi da je to apsolutno srpska vlada, znači vlada koja ne ispunjava ničije želje, ne ispunjava ničije diktate, ne razmišlja o tome da li će to neko shvatiti kao nekakav, ne znam, prst u oko ili tako dalje. I to je meni, da kažem sad, dok ne vidimo prvih 100 dana ili kako god, dok ne vidimo početak rada te vlade, to mi je ključna stavka i ja moram da kažem da sam kao građanin tom činjenicom vrlo zadovoljen. Očekujete li, gospodin Diniću, da nastavimo sa tom nekom pričom neuvođenja sankcije Rusiji, što ja prvi uvek pozdravljam, jer mi imamo zaista vekove iza sebe, prosto bratskih, prijateljskih odnosa na kojima se, da se ne vraćamo i na Nikolaja II. Romanovog i pre njega. Opet imamo taj Zapad koji ja ću prvi uvek označiti kao neprijateljski. Imamo politiku Nemačke, Velike Britanije, Amerike koja je prosto poslednjih decenija politika satiranja, ali u isto vreme imamo i tu saradnju, ekonomsku saradnju. Ima i dosta firmi iz tih zemalja koji te kako zapošljavaju ovde. Dakle, ne možemo nigde radikalno da pravimo rezove. Pa ja očekujem, ako već godinama nismo uveli sankcije, da nećemo u četnike da idemo 45. godine. Znate, onaj vic, otišu četnike. Dakle, mi Rusi ne smetamo i da uvedemo sankcije nikakve. Da, ali simbolika bi bila jaka. Ne, ali bi ovde kod nas bila velika reakcija. Ne od Rusa možda. Jer sve što mi proizvedemo, to je u tri maksi marketa za Moskvu dovoljan izvoz. Znači, ne bi ugrozili ekonomski. Ali imamo dogovor oko goriva, oko nafte, oko benzina, oko bilo čega, što svaka država mora da vodi računa prvo o svojim interesima. Jer oko opozicije koju ste malo prepomenuli,
niko od njih, već evo sad su dva put izbori, tri put, koliko već, niko nije pomenuo šta bi oni radili. Da li bi oni uveli sankcije Rusiji? To što pričaju je jedno, šta rade je drugo. Ili rade drugo, a pričaju prvo. Dakle, mislim da ova vlada, koja neće da ima 100 dana, što je kolega pomenuo, imaće u prvih 10 dana odmah, nema play-off, nego odmah u finalu. Imamo Srebrenicu, imamo Savet Evrope, ima haos pred ovom vladom. Ja sam slušao danas ceo dan raspravu u Skupštini i za moje divno iznenađenje bilo je mnogo blaže nego što sam ja očekivao. Dakle, opozicija nije sad divljala, sem Ćute i ne znam, pojedinaca. Ona dvojica, da. Nije nešto divljala. E, šta će da bude sutra, ja ne znam, ali mislim, vi ste rekli da je vlada formirana, naravno da je formirana jer neće da bude u preglasavanju nikakvih šansi da neko ispadne. A da li je dobra vlada, to ćemo da vidimo, ali mi je očito ova vlast nema bolju vladu. Jasno, vreme će pokazati svako, imamo već poznate naravno lice, ali upravo ono smo govorili, kad kažu negde proruska, evo Popovića, evo Vulina, a onda, a ne proamerička, evo Đurića, upravo ta neka naša politika balansiranja, što se pokazalo kao dobro. Definitivno nema radikalnih rezova, jer radikalni rezovi mogu da naprave veliku štetu. Trebalo bi da je i Boža Spasić na video vezi. Božo, dobroveče. Dobroveče, javljam se sa Đerdapa i mi ovde intenzivno pratimo sva zbivanja danas oko formiranja nove vlade. Koliko ja vidim, čak i 1. maj preseo, nekime su ostali pored televizora da slušaju šta se diskutuje u Skupštini. Tako da jednostavno to je pitanje formiranja nove vlade izazvalo veliko interesovanje kod naše javnosti. Mislim da ja lično, kad sam pogledao sastav vlade, prvo mislim da se radi o mandataru par excellence. Dakle, čoveku koji apsolutno ispunjava, ili kako bi mi to rekli, dostojan te funkcije, dakle, naučen, obrazovan i tako dalje. Deluje da je ceo dan vlada situacijom, pored svih napada od strane opozicije. A što se tiče tog sastava vlade i ministara, mislim da tu imamo nekoliko petorki, kako bih ja to rekao. Ja sam izdvojio jednu prvu petorku, to je Vučević, Mali, Gaši, Vulin i ostali, tako da mislim da je to jedna ekipa koja je oprobano vodila uspešno tu unutrašnju politiku države i držala sve konce dok je predsjednik Vučić svoj fokus bio jedno vreme uključio u taj međunarodni faktor. Božo, bilo je danas prilično mirno i tiho u odnosu na neke prethodne sednice, u odnosu, naravno, sednica Skupštine još uvek traje. Nismo imali neki haos na ulicama, nismo imali haos, možda eto neke pojedinačne ispade, ali ništa što bi onako moglo da se okarakteriše kao značajno problematično. Da li vas to čudi? Očekujete li, evo imamo i to cepanje opozicije, očekujete li sada malo mirnije sednice ili mislite da ovo zatišje pred buru, što narod kaže? Znate kako, kad je u pitanju ova opozicija, ona je toliko već prepoznatljiva. Koliko god da se ona iscepala ili rasepala, vi imate jedno jezgro koje se nalazi tu negde oko vođa te opozicije, recimo Đilasa, Marinike Tepić, evo ga sada smo slušali Miloša Jovanovića pre par minuta. Vidim da tu Zdravko Ponoš pokušava da parira i da razgovara sa Vučevićem oko vojske, ali u svakom slučaju pozicija je potpuno prepoznata. Tako da mislim da ne treba sada očekivati naprosto nikakve spektakularne poteze. Ne bih ja rekao da je opozicija shvatila ozbiljnost situacije i nužnost da vlada sada počne da deluje ovako kao organizovana celina, dakle zvanično, ali mislim da jednostavno ona opozicija je prepoznata, ona više nema, gotovo rekao bih, nema jedne te iste adute je potrošila, tako da ne očekujem nikakve spektakularne više nerede. Ovo danas što je bilo
što pravi ovaj iz Novog Sada, te nerede i tako dalje. To je uobičajena praksa i neka ga nek unese malo folklora, što kažu, u tu našu političku život. I to je Ana Brnabić lepo rekla, evo neka vide svi. Međutim, notorna je činjenica da nam slede događaji u političkom životu naše zemlje i to veoma značajni. To su ova tri događaja, tako, New York, Brisel i beogradski izbori posebno. I tu treba očekivati da će se vršiti određeni pritisak, ali pretpostavljam da će vlast uspeti da taj pritisak prebaci da apsolutno nema više nikakvog značaja. Pazite, mi smo imali te šetnje gazela i tako dalje, pa smo videli da time ništa nisu postigli. Dakle, mudrom politikom predsjednika Vučića i rukovodstva države, dakle, možete sve da radite, samo nemojte da uništavate državnu imovinu ili ljudske živote. Iz tih razloga mislim da opozicija nije prepoznala opasnost po našu zemlju, ali u ovom trenutku ona nema nikakvih kapaciteta ni snage da nešto ponudi što bi moglo eventualno da mobiliše neke mase, recimo da izađu na ulice zbog toga i toga. Jasno, jasno. Nastavit ćemo kasnije i sa gospodinom Spasićem. Gospodinu Vukeliću, je li ovo na neki način početak kraja opozicije? Ili ovo što se kaže politička finta, gde se oni mogu posljednji dan ujediniti? Ili zapravo opipavanje nekog pulsa? Kako? Ako im je finta, onda im je prilično loša finta. Mislim da su oni sve što su radili nakon 17. decembra, ajde da stavimo sve drugo na stranu, ali ključni moment je da su oni veoma zbunili svoje birače. Znači, to je sasvim evidentno i mi tu imamo jedan potpuni galimatijas različitih mišljenja i stavova. Imate deo te bivše liste koji izlazi na sve izbore, znači ne bojkotuje. Imate deo koji će da bojkotuje beogradske izbore, neće bojkotovati lokalne. Sad se spominje čak i opcija da bojkotuju izbore za grad Beograd, a da izađu na izbore u beogradskim opštinama, što je potpuno... Da, ne možete naći logika. Pa mislim, sad vi zamislite da kažem, nekoga ko je bio glasač te jedinstvene liste, na koliko se to frakcija pocepalo, koliko su ti ljudi zbunjeni. Ja mislim da je tu definitivno više od polovine birača koji su glasali za tu listu na decembarskim izborima će ovaj put ići u apstinenciju. Znači, uprkos tome što da kažem, veći broj stranaka će izaći na sve izbore. Mislim da će manji broj birača njihovih izaći na izbore. I onda tu imate ta koalicija od samog početka bila potpuno neprirodna. Sad to već prelazi polako u domene nekih perverzija, bar kad govorimo o javnim nastupima, javno izrečenim stavovima, pa tako imate u Novom Sadu. Znači, imate stranku Miloša Jovanovića, koji je, jeli, on je bojkotaš, ne izlazi na beogradske izbore, ali njegov odbor tamo izlazi na izbore i to u koaliciji sa Brajanom Brkovićem, znači sa onom njegovim opskurnim pokretom, znači čovjek koji ono kreči srpske zastave, unuk Jevrema Brkovića i prosto nešto što ako gledate ta deklarativna zalaganja, jeli, on bi ni po čemu ne bi trebalo da bude u koaliciji sa Milošem Jovanovićem, ali bi Miloš Jovanović više puta dokazao da je ta njegova retorika u praksi nema nikakvu potvrdu i on nema nikakav problem da bude u koalicijama na raznim nivoima i sa onima koji tvrde da se u Srebrenici desio genocid i koji su za nezavisno Kosovo i tako dalje. Gospodin Diniću, verujete li da će doći sada do konačnog stvaranja, ajde da kažemo tako, dva bloka. Jedno koji je suverenistički i vidimo, dakle, ovo je jedna široka koalicija i kada pričamo o gradu Beogradu i ovaj drugi, kako već nazivaju građanski, ja nazivim autošovinistički, da se polako gase razne kombi stranke, kombi pokreti, ima ih dosta, zbunjuju stranke koje nekako opstaju, ali nemaju uporište u biračkom telu. Jednostavno, sada se polako svi priklanjaju u tom bloku oko SNS, da imamo jednostavno podelu suverenistički i to kako oni zovu građanski, da znamo tamo ili ovamo. Ja mislim da smo malo odrasli kao narod. Mi imamo više stranaka nego Amerika i Engleska zajedno.
Niti znate kako se zovu. Oni imaju četiri zajedno. Da, to. Ali ne bi se složio sa vašim pitanjem, u stvari. Ja mislim da je ovo kraj početka opozicije, a ne početak kraja. Jer ovo, oni su platili veliki ceh. Da ne kažem zašto su platili, jer prvo nemaju nikakvu politiku. Bar da ponude nešto građanima. Da kažu i najgore za zemlju, ali ništa nikad se nisu oglasili. Kad ih pitate šta ćete sa sankcijama Rusiji, to nije pitanje za izbor. Sve teške teme su nije, jasno. Nije pitanje. Druga stvar, ima smešnih stvari kod opozicije, ali valjda će da i oni nauče nešto. A vidite, beogradski izbori, lokalni izbori širom Srbije, oni sad ima da pričaju o genocidu, o rezoluciji, sve svetske teme ima da izređuju. Sad niko neće da kaže treba Beogradu ovo, treba Nišu ono, treba ovo. I mislim, ako mogu da kažem, mislim da je opozicija izgubila 20 nekoliko dana kad su raspisani izbori da krene na provinciju, uslovno rečeno. Po moje skromnoj proceni, ja sam Nišlija, mislim da koalicija oko SNS-a ozbiljnim problemima je u Nišu. Ali ne zahvaljujući moći opozicije, nego zato što je dosadašnja gradonačelnica, naša koleginica Sotirovska, neomiljen čovek i neomiljen lik. Sad su je naprednjaci sklonili s liste, nije uopšte na listi, ali ja, pošto nekad čujem moje ove mišlje, oni su na nju ogorčeni, a sa voljom građana nikad se ne zna. On kaže, nekad presudi nešto što nikad ti neće padne na pamet. Da može da presudi. Dobro, personalna rešenja mogu da se menjaju, to je... Ne, mogu da se menjaju, ali kasno je promenjena ona. Ona je mnogo izazvala negodovanja protiv SNS-a u Nišu. Verujete da naprednjaci nemaju toliko uporište u Nišu kao... Ne, verujem da imaju mnogo manje nego u Beogradu. Ima još gradova, da ih ne pominjem, gde ne stoje naprednjaci kao favoriti veliki. Ali... Naravno, izbori će pokazati. Pokazat će, naravno, ali opozicija je dala sebi autogol. Oni su se zamlačivali, da kažem srpski, da će u petak prepodne da glasaju ili da idu na godišnji odmor ili na more da se kupaju, pa onda kad im odgovara, pa onda ne valjaju uslovi. Pa kod nas uslovi nikad nisu dobri bili. Nikad su SNS, kad je došlo, vlasti su bili bolji uslovi nego sad. I kad je Milošević... Sad je dosta toga što su tražili ispunjeno i mene zaista zbunjuje. Mi znamo i 90. kako su bile. Dakle, dosta toga što su oni tražili je ispunjeno. Dakle, ako imate uslove koji sigurno nisu bili gori nego iz nekih ranijih godina i decenija, uz sve ovo što je dodatno urađeno, onda vi na to reagujete, sada izlazimo, ne, ne izlazimo, ipak izlazimo, ne, nećemo, ajde, deo hoće, deo neće, ovde hoću, ovde neću, u Beogradu ne valjaju, valjaju nekim gradovima, ček, u ovom gradu možda valjaju. Jedan potpuni politički cirkus, ali cirkus. Oni su ujedinili kompletno za Novi Sad. I Đilas i ovi što neće... Ali kako valja u Novom Sadu, a ne valja u Beogradu? To mora oni da odgovore svojim... To mislim da niko ne valja. A oni se plaše poraza u Beogradu. Znači, vi razmišljate sa jednog zdravorazumskog tačke gledišta zdravog razuma. Ovi koji bojkotuju izbore, ne bojkotuju oni izbore zbog izbornih uslova. Oni bojkotuju izbore zbog toga što znaju unapred kakav će biti izborni rezultat. I to je ono što je njima, da kažem, njihov, uslovno rečeno, analitičar, njima naklonjen, Boban Stojanović, rekao zbog čega je Đilas bacao one bubice i tako dalje. On im je rekao istinu. Šta je tu poenta? Znači, bojkot je način da se konzervira stanje u opoziciji. Tačnije, Đilasov pokušaj, ali izgleda u tome nije uspeo. Jer vi kada ste u bojkotu, kada ne izađete na izbore, vi možete da se pozivate na istraživanja, vi možete da pričate šta god hoćete, nemate sud naroda. Držite se te priče da vam je neko ukrao izbore i tu ste kao nekakav moralni pobednik, nekakva moralna vertikala. Da izađu na izbore, oni bi doživjeli još teži poraz i onda, znate kako, kad to kažu ovaj Englezi,
Fool me once, shame on me, fool me twice, shame on you. Znači, ako dva puta u roku od nekoliko meseci izgubite izbore, pa ni oni, vaše najradikalnije pristalice koje su vam i poverovali da vas je neko pokrao, neće vam poverovati to drugi put. Tako da, znači, oni na izbore ne izlaze iz razloga što znaju rezultat tih izbora. A kada je reč o tome da je vlast ispunila mnogo. Pa nije mnogo, ispunila je sve njihove zahteve. Da, onda sve glavne, jasno. Zbog toga su se oni i pocepali na kraju i taj treći zahtev da svi izbori budu objedinjeni i da se održe 2. juna, što je bio njihov predlog na jednoj od tih, na jednom od tih sastanaka, pa su onda kasnije, kad su stigla istraživanja NDI-a i tako dalje, e onda se izmislio taj zahtev o nekim jesenjim izborima i tako dalje. Znači, to je razlog. Oni znaju ishod tih izbora. Međutim, taj ishod znaju i ovi, da kažem, što će sada izaći na te izbore. I ja ne znam da li ste vi njih primetili u kampanji. Ja nisam. Ja vidim da lista Aleksandra Vučića vodi kampanju. Za njih ne znam. Vidim da su nešto bili oko hotela Jugoslavija, tamo protive se, potpuno neverovatna stvar, protive se pravu vlasnika privatne svojine da raspolaže svojom privatnom svojinom. Znači, to je potpuno jedna nenormalna situacija. Generalno, njih nema u kampanji i oni se ne spremaju za izbore. Oni se spremaju za neku novu izmišljotinu o nekoj izbornoj krađi i za neku novu ulicu. I u tom kontekstu ja vidim, da kažem, ulazak i Sava Manojlovića, koji je nekako kao nekakva leteća izmena u odnosu na Đilasa, kao neko ko je neki ulični tip političara. I mislim da se oni generalno spremaju da prave neku novu, neki nove ulični haos, da izmišljaju neke nove izborne krađe i tako dalje. Jer svi oni zajedno su svesni ove rezultate. Ja mislim da oni svi zajedno ne mogu da dobiju, teško mogu da dobiju više od 20% glasova u Beogradu. Čini mi se da su pokušali svoje vremena sa Sergijem Trifunovićem da rade nešto što sada rade sa Savom. Međutim, nije se dalo. Nije se dalo 7 dana bez saobraćajki, bez nekih velikih incidenata, bez katastrofalnih izjava. I onda čovjek shvatio da nije to za njega, a i oni shvatili da to za njega nije. Da li imamo Božu na vezi ili je veza pukla? Imaš me, tu sam, ne brini, isto slušam pažljivo. Tu ste, Božo. Još malo ćemo se baviti ovom temom, pa ćemo preći i na drugu. Kako vama izgleda sad odjednom, što se kaže, s neba pa u rebra, nijotkuda iskače Savo Manojlović, kako kažu, mladi lider, mada onako solidno je stariji od mene, a i ja sam tu negde, mislim da ja sam blizu 40. Dakle, to je neka zrela generacija, nismo deca od 20 godina. Odjednom je sav fokus na njega, ka njemu. Ima li osnova pričati tu službe, družbe, da se malo upetljaju neki prsti sa strane ili je to tako normalno odjednom? Pa vidite, dobar analitičar, ja sam obaveštajni analitičar, dakle ja možda drugačije gledam to nego politički analitičari, ali ako se vratite recimo 2 meseca ili 1,5 meseca unazad, narodu je dosta, dakle građanima, građanskom društvu u ovoj zemlji je dosta bilo, svako jutro je bilo da li hoćemo ili nećemo na izbore, da ćemo menjati uslove i sve je zavisilo od toga na koju nogu je ustala Marinika Tepić ili da li je Đilas dobro spavao ili nije spavao. Dakle, od toga je zavisilo šta će ujutru da oni kažu. Međutim, sada su oni počeli posle toga da izjavljuju kako nemaju uslove da izađu na izbore, ali ne možete vi prevariti njihove ljude koje kažu, pa čekaj, vi ste izašli na izbore, ušli ste u Narodnu skupštinu, dakle u Skupštinu Srbije, ušli ste na državne jasne veoma dobre, a nama ne date da mi uđemo na lokalu ili ne date da uđemo recimo po gradovima. Dakle, tu stvari su vrlo proste. Ja gledam to kako se komentariše među ljudima. Iz tih razloga dolazi i do tog cepanja, kako si dobro rekao, unutar tih, ako ih nazovemo kombi ili opozicija, ne znam ni koja opozicija, bukvalno smislu reči, ali dolazi do cepanja, jer naprosto i drugi ljudi hoće da uđu u taj skupštine grada, ne znam, skupštine mesta i tako dalje, a ovi im sada ne daju, a oni su se udobno smestili i evo, kao što vidimo kod vas na snimku, prave cirkus tamo gde jeste. No, notorna je činjenica da se pojavljaju tako neki likovi. Ja sam jednom sreo tog Savu Manojlovića u jednoj televiziji. Pre mene je bio gost kod jednog, na nekoj televiziji i prisustvovao sam razgovoru ne njega, nego neki koji su bili s njim.
Dakle, oni su ga i doveli na tu televiziju, evo sad ovako ekskluzivno, i oni nagovaraju sad voditelja te emisije, urednika, jednog uglednog novinara, tvoj kolegu, kaže, zovi ovog Savu češće, on je sasvim korektan. Ja sam gledao, niti sam, nije me zanimao Sava, ali evo već sada, od tada ima sigurno pola godine ili nešto, da je neko, znači neko je fiksirao tog Savu kao neku ličnost koja može da izađe iz ovih okvira, da li je Marinika na levu ili desnu nogu ili Đilas sa pogrešno pogledo, ili je on neki pijun koji će umjesto njih zapravo povući neko, kako bih ja to rekao, krdo za sobom. U svakom slučaju, opozicija se ponaša kao iz onih filmova Nacionalne geografije, kad ono imate krdo jedno veliko koje ide časo vamo, časo namo, zavisi kako i pojuri neko. Pretpostavljam da onaj koji ih juri jesu zapadne obaveštene službe, vi vidite da ih ambasadori non stop gledaju, jure ih ljudi koji žele da uđu u igru političku. Imate vi poštenih ljudi koji žele da uđu u političku igru i da ih mi saslušamo. Jasno. Evo vidite vi, i tako dalje. Prema tome, u ovom momentu mislim da kad govorite o opoziciji, kad govorimo da će opozicija, znate šta kaže narod, običan, evo ja sam to obavešteno prikupio ovde na Đerdapu, ma baš me briga da će da izađu na izbore. Hoćete, imate uslove. Nećete, ne morate, pa nije propao svet ako mi nemamo kvalitetnu opoziciju ili ako jednostavno opozicija neće da izađe na izbore, ona nek opravda sebe samu. U svakom slučaju, pošteno vam kažem, baš me briga da će da izađu na izbore ili neće. Ono što je činjenica je da ne može da se spoji nekoliko meseci da ostane jedinstvena politika u toj koaliciji. Bila je Srbija protiv nasilja, za nasilje, kako god, sad je, ne znam, biram ovo, biram ono. Ako ne možete među 15-ak nekih lidera ili liderčića da uspostavite hijerarhiju, poštovanje pravila, da se zna ko šta kada radi, kako mislite da vodite ministarstva, vladu, skupštinu, da vodite jednu zemlju? Naravno da svako treba da glasa za onog za koga želi, za koga smatra da je ispravno, ali ipak nije igračka. Date nekome par godina da nešto radi, da se igra. Od igračke mogu da ostanu samo točkići. Ali igračka se kupi nova, države nema nove. Ajmo samo kratko da pogledamo, to malo duže traje, ali jedan film o gospodinu Đilasu, pa možda to malo i završimo ranije, onda ćemo polako i na druge teme. Kada bi period vlasti Dragana Đilasa morao da se opiše u tri ili četiri reči, bio bi to pretežak zadatak. Neko bi rekao bahatost, nemoral i kriminal. Neko bi naveo nasilje, autokratiju i zloupotrebu položaja. Neko bi kombinovao ove varijante. A neko dodao sasvim nove sintagme kojima bi opisao vlast Dragana Đilasa. Ono oko čega bi se svi složili jeste da se sve ove reči odnose na njegovu vlast i pitanje je da li je Beograd i u okupatorskim upravljačima grada imao bahatijeg čoveka. Nemoralnijeg nije, jer jedino se bahatošću, nemoralom i sumnjivim poslovima mogu donekle opisati postupci Dragana Đilasa dok je bio na vlasti. Bahato i nemoralno, a u isto vreme i kriminalno, bilo je graditi studio za velikog brata na zemljištu sportsko-rekreativnog centra Pionirski park i sve vreme to predstavljati kao objekat namenjen za smeštaj dece i njihove kulturno-zabavne i rekreativne aktivnosti, da bi se po toj osnovi dobile dozvole. Koliko je to objekat prihvatljiv za smeštaj dece i kulturno-zabavne i rekreativne aktivnosti, zna svako ko je bar jedan minut gledao Đilasov reality. Da li je Đilas imao i trunku griže savesti kada je bio u kontaktu sa ovom decom, dok im je obećavao da će to biti dnevni smeštaj za njih, a sve vreme znao da će ga koristiti za reality i brzu i laku zaradu za sebe? Taj isti Đilas koji sada traži ukidanje realitija, programa koji je on doveo u Srbiju 2006. godine i obogatio se na uštrb dece. Nijedno dete nije ušlo ni izašlo odavde, ali se zato obrtao kapital. Dragan Đilas, kako se pisalo, inače navodni suvlasnik Emotiona sa 50% vlasništva, sa sumnjivim papirima, objekat za rekreaciju i učenje dece, pretvorio je u kuću velikog brata, u biznis kojim je zaradio prvih nekoliko miliona čistog profita. Iako uvek koristi priliku da se hvali svojim menadžerskim uspesima i kao privrednik i kao gradonačelnik, činjenice govore da od njegovog menadžerisanja jedino on lično ima korist, a Beogradu su ostali dugovi u iznosu od 1,2 milijarde evra, gomila afera i propalih projekata. Teško da će iko razuman da poveruje u Đilasovo objašnjenje kako se on obogatio zato što je znao da računa procente, a ostali nisu. Valjda je to taj, kako on kaže, mašinski mozak.
Za objašnjenje njegovog bogaćenja, dovoljno je pogledati kad su mu, kako i koliko rasli prihodi i dobit u firmama. Na kraju krajeva, ne mora se znati procentni račun da bi se tu zbrojilo 2 plus 2. Dok je Đilas bio na državnim funkcijama, prihodi njegovih firmi su porasli 300 puta. Pre 2004. godine bili su navodno 300 miliona dinara, da bi u periodu od 2008. do 2011. godine narasli na više od 8 milijardi dinara. Za razliku od vremena kada se lažno pozivao na Đinđića, sada je mogao direktno i neposredno da manipuliše svojim uticajem i moći kojem raspolaže. U međuvremenu je stavio šapu i na reklamne sekunde na RTS-u, Studiju B i drugim televizijama i tako zaokružio ponudu i potražnju na monopolističkom nivou od 55% tržišta. Da je medijsko tržište u potpunosti bilo pod njegovom kontrolom, posvedočila je nekadašnja predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije Vlade Republike Srbije, Verica Bareć, 2011. godine, koju pored sve svoje moći i pritisaka nije uspeo da ućutka i koja je sa državne funkcije raskrinkala zloupotrebu državnog položaja i novca. Ovde je dozvoljeno da gradonačelnik ima vlasništvo firme koje se bave medijima. Pitali bi mi kakvo bi bilo njihovo mesto na tržištu da nisu vezani za Borisa Tadića i Demokratsku stranku. I što je najgore, vezani su za budžet. To da su oni prosto kreativni i pametni, koji po svojoj pameti okreću tolike pare, to je bezobrazluk i cinizam. Stalno posluju sa državnim budžetom, tako su sposobni na tržištu da uglavnom posluju sa budžetom, govorila je Bareć. Cifru od zarađenih 619 miliona evra koja se stalno vezuje za njegovo ime, Đilas više ni ne pokušava da demantuje. Naprotiv, kako je rekao nedavno, on se time ponosi. To su prihodi firme u prethodnih 10 godina na koje plaćam porez. Ja se ponosim time, kazao je Đilas. Postavlja se pitanje na šta je tačno ponosan. Na to što se za njegovo ime vezuje to da je uništavao našu ekonomiju i gurao u dugove i ponor i bogatio se na račun građana i države. Izgleda da ne haje što svi upiru prstom u njega, već mu se osladilo, pa bi opet da zajaše državnu i gradsku kasu. Baš onu kasu koju je, dok je bio uspešan biznismen, kao direktor Narodne kancelarije, ministar za nacionalni investicioni plan, a najviše kao gradonačelnik, trošio nemilice, a novac prelivao u privatne džepove. Nemilice se preplaćivalo i na infrastrukturnim radovima u gradu i nema ulice koja je rađena, a da je nije pratila afera. Požeška, Južni bulevar, Bulevar Kralja Aleksandra i bilo koja druga. Svaka je bila preplaćena i u svakoj su ostajali propusti zbog kojih je grad ponovo plaćao, jer se sa njihovim prijavljivanjem čekalo dok ne prođe period garancije. Monopolisao je, kažu Beograđani, što direktno preko svojih firmi, što indirektno preko firmi koje su mu bile podobne, skoro svaku oblast privrede, ni jedna firma, domaća ili strana, koja njemu nije bila po volji, navodno ništa nije mogla da radi u Beogradu, a kako je osvajao vlast, isti princip se širio na celu Srbiju. Lista afera bivše vlasti, gde je Đilas bio važna figura, je zaista beskrajna. Noge su zataškane, dokumentacija već uništena, svedoci zastrašeni. Jedna cela državna uprava bi morala da se bavi time godinama, da ne radi ništa drugo da bi dobili bar približnu sliku i opsegu propašćavanja države i društva i veličine perfidne pljačke. Ali jedna je zaista kruna Đilasove vladavine Beogradom i nekako, može se reći, u sebi sažima sve. A to je Most na Adi. Kako god da se krene, Most na Adi je posebna priča. Projektovan da u tom trenutku vodi iz nigde u nigde, jer nije bilo pristupnih saobraćajnica. Prvobitna planirana lokacija mosta promenjena je iz volšebnih razloga. Nepunih kilometar mosta je navodno koštao vrtoglavih 400 miliona evra. Najviši most na svetu, vijadukt de Mille, koštao je 160 miliona po kilometru, poređenja radi. I to je cena mosta bez pristupnih saobraćajnica, a bez kojih je most skoro pa beskoristan. Kada se sve sabere i oduzme, ništa bolje ne može oslikati period Đilasove vladavine od sledeća dva podatka. 1,2 milijarde evra duga u Beogradu i navodno famoznih 619 miliona evra u isto vreme na Đilasovim računima. Pretpostavlja se da zbog takvog mašinskog mozga danas svim silama i želi da se vrati na vlast preko svojih pijuna Marinike Tepić i Mikija Aleksića. Jer njegova poslovna šema se na tome i zasniva. Po svemu sudeći, samo jaka pozicija na vlasti može da mu obezbedi poslovni uspeh. Negde bih, samo da vidimo koliko je sati, koliko je sati, jao, pa imamo svega nešto više od 40 minuta, a mnogo toga još da kažemo. Što se opozicije tiče, ja bih ovde stavio tačku, odnosno još dve tačke, pa ćemo da vidimo, naravno, mislim da će celu noć da traje ova aktualna sednica Skupštine. Nadam se da nekih haosa i problema biti neće, da se okupljaju po ulici, to je već smešno sa ovom podrškom koju imaju. Tako da opozicija nije gotova, nije razbijena, ali je onako malo, da kažem, ošamućena, s obzirom da, podsjetiću, uvek volim
s obzirom na onog nesretnog Dinka, na onu gospođu što voli da gađa jajima fasade, a ide ili kako već, na onu gospođu Anu koja priziva srpsko-rusku agresiju na Vojvodinu, s obzirom na sve ono što govore po nekim televizijama na kojima često gostuju Srbija i Kosovo kao dve odvojene države, s obzirom da prizivaju sankcije zbog Banjske i tako dalje, ja im u političkom smislu želim sve najgore, u političkom smislu da se ogradim, jer smatram da je ova zemlja mala, da bismo mogli da gajimo te ljude koji imaju takve stavove. Dosta nas napadaju s polja, ne moramo mi iznutra da je urušavamo. Hajmo da pogledamo jedan kratak džingl. Dosta toga može ovoj zemlji da zavisi od izbora u Americi, nažalost, prosto, ali tako je. Trump, čini mi se, počinje malo da kalkuliše i po pitanju Izraela i Gaze, daje izjave kojima, čini mi se, opipava puls tamo za unutrašnju politiku, malo gleda svoje birače i tako da. Sve je to normalno. Mi moramo sve to, naravno, da ispratimo, a dosta smo emisije snimali o tome da je čudno, pravio sam ja paralela sa Pearl Harborom, sa, ne znam, 11. septembrom, pa onda znamo koliko je jak Mossad, Gvozdena kupola, imamo Davidovu praćku, imamo svašta nešto i niko čuo nije da se sprema taj napad Hamasa. Sada je i Trump nešto govorio o tome. To će biti druga tema, a ako ostane, imat ćemo i treću, ako ostane vremena.